da bi ovaj prostor funkcionisao, treba da ima minimum 100 do 120 ljudi. Znači, shodno tome, to je nešto, jer to mi je nužno zlo da bi imalo struje, svetla, rasvete, grejanja i da bi popravili sve mašine. Mašine su sad skoro sve u ispravnom stanju, ali ne u radu. Znači, završena investicija oko popravka neke mašine, a da bi ona bila u funkciji, treba izvršioci i to je cilj cele ove igre, kupovine metalca i proširenja proizvodnje. Znači, da bude svima jasno, ovo nije nužno zlo što se tiče samog zapošljavanja, ovo je nužno zlo svih faktora koji nas okružuju. Tako da, ja se nadam da će ova godina se završiti, pa, računajte, ne 120, nego mnogo više radnika, ali da ne bi za sve to treba obezbediti posao i adekvatne uslove. Ja sam tu da bi se trudio da to bude sve kako treba i to.